Minut za svetu Božju reč, priče Solomonove, sada čitamo od 18. 19. 20. 21. stih do 22. Naredna četiri stiha da vidimo šta Solomon ima da nam poruči ovim tekstovima. Karaj sina svojega dokle ima nadanja, ali nemoj pokušati da ga usmrtiš. Dakle, ukoravaj ga sve dok ima nade za to, ali nemoj pokušavati da ga usmrtiš. Gnevljiv plaća kaznu i kad mu oprostiš samo uvećavaš njegov gnev. Slušaj savjet i primaj nastavu da posle budeš mudar. Mnogo ima misli u srcu čovečem, ali što ahajah na umi, ono će ostati. Dakle, ovdje vidimo prilično razuđene ideje. Ukoravaj sina svojega, dakle, poučavaj ga, dokle god ima nadanja. Dakle, dokle god postoji nada da će se nešto popraviti, karaj ga, ukoravaj. Zašto? Jer, kaže, nemoj pokušati da ga usmrtiš. Dakle, jedna je stvar da ga ukoravaš, da ga poučavaš, a nemoj pokušati da ga usmrtiš, to je da ga ubiješ, jer ti na to nemaš pravo, ali možeš da ga ukoravaš. Gnevljiv plaća kaznu. Dakle, postoje gnevljivi ljudi koji plaćaju oni za sav tvoj, taj njihov gnev, i kad mu oprostiš, samo uvećaš njegov gnev. Tako da oni koji su gnevljivi, koji su drski, iako njima popustaš, ti samo povećavaš njihov gnev. Narodna poslovica to kaže, pametnije popušta, ali opet kaže i druga narodna poslovica na tu poslovicu, ako bi pametni stalno popuštali, onda bi budale vladale. Tako da, to je nešto slično ovdje što kaže tekst, gnevljiv plaća kaznu, a kad mu oprostiš, samo uvećavaš njegov gnev. To je, ako je neko bitan ga, Biblija to kaže, odgovori bezumniku po bezumlju njegovu da ne misli da je mudar. Dakle, nema praštanja kada se neko ponaša drsko i bezobrazno. Ako mu oprostiš, on će sljedeći put da bude još drski, još bezobrazniji, nego mora da mu se stavi do znanja da to tako ne može dalje. Tačka. Dakle, ne može. Jer ako tako radiš, onda će budale vladati i onda je to... Jer da se ne uvredi budala, ti mu popustaš, a onda budale počinju da vladaju i onda su svi nagrebusali sa tim budalama. Slušaj savjet i primaj nastavu, da posle budeš mudar. Slušaj savjet, kad te neko savjetuje, i primaj nastavu, tu pouku, da posle budeš mudar. Naravno, to nije uvek lako, ali to donosi mudrost. Mnogo ima misli u srcu čoveče. Čovek svašta smišlja. Čovek sneva, ali Bog odlučuje. Mnogo ima misli u srcu čovečem, ali ahajah na umi ono što će ostati. Dakle, ljudi smišljaju svakakve planove, ali Bog je taj koji daje finalnu odluku šta će ostati od svih tih misli, ideja ljudi, to jest namera. I onda kaže 22. stih, to je 21. Mnogo ima misli u srcu čovečem, ali što Gospod naumi, ono će ostati. I tu ćemo stati, dakle, od 18. do 21. Vidimo da su ovi savjeti onako prilično oštri, koje smo sada pročitali. Dakle, ukoravaj sina, ali nemoj da ga ubiješ. Sve dok ima nade za njega, ti ga ukoravaj. To je prva stvar. Druga stvar, gnevljiv plaća kaznu i kad mu oprostiš, on sljedeći put biva još gori, zato treba mu staviti do znanja i staviti ga na mesto gdje mu je mesto, u bezumlju, jer gnevljivi ljudi su često i bezumni ljudi. Slušaj savjet i primaj nastavu, da posle budeš mudar, slušaj, primi to što si čuo, da budeš mudar. I onda kaže, mnogo ima misli u srcu čovječe, mnoge ideje, ali Bog odlučuje šta će od svega toga na kraju biti. Dakle, o tome ne odlučuju ljudi. Nekako svi prolazimo ta iskustva s gnevljivim ljudima, imamo iskustva. Također, kad roditelji imaju neposlušnog sina, onda je to jako teško, ali gledaj da ga ne usmrtiš. Dakle, imate onu izreku koja kaže, ubi me prejaka reč. Dakle, jako je važno kada dete nije poslušno, da ga ne ubiješ rečima, nego
da ga ne usmrtiš, nego da, da mu daš volju da živi, jer ako stalno ti si glup, ti si ovo, ti si ono, ti si tamo, ti si vamo, neće ni na to dobro izaći. Zato sve to treba imati sa merom, taj ukor, kako ga ukoravati dete i sina i čer, ista je situacija i sa gnevljivim ljudima, ako mu stalno popuštaš, onda on budala, stalno hoće da vlada, mora da mu se stavi do znanja da li to tako ne može. Dakle, ima šta može, to tako ne može. I onda to slušanje nastave, da čujemo, da saslušamo i da posle budemo mudri. Ako se držimo ovih saveta, naravno teško je sve ovo popamtiti, ali logika života i iskustvo života nas uči svemu ovome da je to tako. Iako to iskustvo životno slušamo, onda ćemo svakako imati blagoslov i neka nas Bog vodi da budemo poslušni tome i da imamo blagoslove od njega. Amin. Lep pozdrav svima.